Alo, alo, alo. Gde si sine, šta ima? E, veo, gaj mi, brate. Hoćemo na pljugu? Pa, ajde, može, brate. Ajde, brate, koga cimaš? Ne, ne. E, ste razumeli? Aha. Da kažem da najem prvoj emisiju. Pa da, znaš kako se zove emisija? Poroci, 6. epizoda. Tako je, 6. epizoda poroka. Morate da budete malo glasni, zato što razumete, ovaj, nemamo mikrofona. Eto. Vidim, Tanja nema tremu, da. Tako. Nema, lagano. Ja, Esmeralda je, tako, Esmeralda? Tako, da. Prezime? Duljaj. Duljaj? Tako. Ovo je Esmeralda. Evo, Žoh, izvoli. Dobar dan, dobrodošli u našu novu epizodu, 6. poroci. U gostima je Tanja i Esmeralda. Da. Imam pitanja, prvo za Tanju. Izvolite. Malo smo to upoznali s kamerama, vidim, ne stidiš se. Ne, sasvim ali ono. Malo smo vremena imali na gradilištu s tobom da pričamo, zato što su radovi u toku. Tako, tako. I onda mora da se radi. Pa sam teo da te pitam, koliko imaš dece, kako živiš, što smo videli, radiš privatno. Kad god imamo... Deca idu u školu. Da, idu četvori idu u školu. Pre svega petuć sam Tanja, imam 7 dece. Uz to su blizanci Martin i Martina, oni imaju po 6,5 godina. Selma mi ima 3 godine. Sad će mislim da puni 3. Natalija, starija čerka, ona ima 15,5. Alem ima 14. Leonora ima 10. I Anđelina ima... sad će 13. I tako da... Kad me ljudi pozovu, ja idem, uzmem nešto, očistim, oribam. Stan, kuće. Stan, kuće, nebitno sad se može, i neka šupa je sad skoro bilo. I onda, bilo je sat i po vremena posla, dođeš kući, pazeš lepo, deci doneseš im. I ne čekam iskreno od nikoga da mi pruži. Moram vam se potrušiti. Svaka čas vidimo, evo, kako radimo već kod tebe dana. Deca su uve čisto. Trudim se da im... Ne psuju. Ne, to nema šans, to njih nećeš da čuješ nikad. Ko neki gde smo radili. To ne, to ne dozvoljavam prvo sebi jer sam ipak majka i moje ženske dece da čujem tako nešto, je već sramota i ne želim da sve... mi smo u tim nasilju, vi znate kako šta, to je katastrofa, znači priči ovako, onako. Ali koliko god mogu pružim pažnju deci da to ne izgovore jer to je sramota za dete, pogotovo žensko. Pa nisi na neka koliko imaš godine. Da, ja... Drugo što ja pitam to, ali ne, govorite... Nema, ja sam 93, a ovaj imam 31 godine. 31, da, svaka čast. Muš ti pomaže koliko može. Koliko god može, da, on povremeno, rekla sam vam, i prošle put dolazi, svrati, eto, bio je juče, isto dolazi nam je hrane, hvala, opet. Koliko god on se trudi, pomaže svoje deci, ne žele da, ono, da ih nemaju, da nemaju, i tako. To je dobro što smo čuli. Mm-hmm. A reci mi, šta si sve radila ovako privatno? Od poslova. Dok nisam, ja sad Asma već imam 7 godine. Dok nije bila Asma, ja sam bila malo slažnija i mogla sam i cepala sam drva i krećila sam po kućama, svi sam sam, malo te neka građevina. Malo te neka muškarac neki. Ali stepenom sam ono počela da oslabim i onda operem 5-6 tepika, uzimam 2,5 jute. I to veliki tepik. To je muka. To je već muka da ih 2 puta opereš, 2 puta ispiriš. Pa onda da se to ono lepo pakuje. A sada iskreno ne mogu, sad ne mogu, mislim mogu, ne kažem nema, ali ne da mi snaga, ja hoću, ali ne mogu. Ja vidim da se ti trudiš. Ja krenim, no... Gradim što si nam očistio. Ubi se pali cigaru, sine, smiri se, čekaj, ideš. Ne. Ne pušiš? Ne. Ozmjeno? Rijetko kad ponekad. Ne. A pušila si, jesi, mislim. Jesam, zbog asme sam počela da prestavim. I vidio sam, očistiš nam gradilište. Jes, želim da bude lepo i sve što se ujutru. Kolega, koleginica, cigara treba? Ne. Isto ne cigara? Ne. I tako, želim da vam pomognem, jer vi sad dok čistite gubite vreme na tu reku, znaš sam ja tu mogu da vas pomognem. Super, znamo. Jesam se malo brzo, se malo pomožemo svi zajedno, već kad vi želite meni da učinite lepo, želim ja bar malo nešto vama. Stavno skuši kafu, morate pohvalim. Klopa je bila kod tebe, gledali smo tu emisiju. Pobožavaju sam i rekla si, sad sam i ja počeo da mucam, i rekla si mi i upoznala si me s Esmeraldom, rekla si mi da ima problem, pa da čujem o tom problemu. Prvo me zanima odakle ti ime Esmeralda. Odakle mi ime? A nemam pa im iskreno. Ali moraš da budeš glasnije. Imam po seriji, verovatno. Ne? Pa verovatno po seriji. Samo moraš da se da čujemo. Dobro, sad je okej. Serija je bila inače stvarno... Pa bila je popularna, gledala se. Esmeralda, koliko imaš godina? 24.
24, udata si? Ne. Mislim, bila sam udata. Dobro, decu? Imam dvoje. Dvoje, muško, žensko? Imam jednu devojčicu 2 godine, imam sina 3 godine. Su živi i zdravi. Hvala te Bože. Reci mi, ti si nam pričala van kamera, mislim nešto sam pitao Tanju, pa mi je rekla da imaš tamo jednu prostoriju. Da, jednu prostoriju. Koliko vas ima u te prostoriju? Sedmorić. Sedmoro. Kupatilo nemate, znači? Nemam kupatilo, nemam ništa, tako da samo jednu sobu, do kuhinju, bez vode i to je to. Kako, imate samo napoličnost? Da. I onda kako? Tanja kuhinja je sve super, fuson, mislim, ću kažem, unutra da je sređeno, ali samo da je tu česma, ovdje je kuhinja, samo si to poveži, tako reći. Ona je 5x5 soba, znači nije ni da je mala, nije ni da je velika, znači skromna je. Samo što nema taj hodnik ili neka sobica koja bi mogla da spava, pošto spava sa tatom, mamom, bratom i dvoje dece. Bužu. I da, i onda baš je malo ono, komplikovano. I ona bi htjela i želala, ona mi je rekla da nju je jako malo stigljivo, jer je prvi put, mora da se opusti, tako je. Ništa ne bi želala, kaže, samo jedno malo kupatilo, kaže, jednu malu sobicu za nju. Ne tražim, kaže, puno, kaže, eto, samo to da mogu da... da odspava, pošto njoj stvarno sramota, ne može da se otvori. Možeš malo da se uključiti. Pa da, mora da se malo probudi. Da bi ona... Tu računaj, kao da nije uključena. Da. A dobro, u početku sramota iskreno. Pa nema, zašto? Ali posle toga možda što bude nešto bolje. A čekaj, što se godina prvi put uzela? 17. Tu neko odavde iz Beograda ili si bila negde van? Ne, iz Zemuna. A tu si dalje živjela, tako? Da. S njima? Da. Znači on je živio kod tebe? Ko? Pa te muž. Ne, ja sam šla kod njega. Aha. Znači u Zemu si živjela? Da. Pa ti pomaže muž? Ne. Uopšte? Nimam nekakav kontakt, on se ošeljio, tako da nikakav kontakt nemam s njim. Znači niti obilazi dete da vidi to, ništa, da pošalje neki novac? Ništa. A ti čime se baviš? Ja. Pa bavim se, idem po kante, kad ima ovako isto kao Tanja, privatno radi se to. A od škole si nešto završila, na osnovnu, srednju? Da, 5. razred sam. Do 5. razreda? Da. A gdje si išla, u Krnjaču ili? Da, u Krnjaču. U Zavku. Mi inače svi do 5. I onda udeja. Ja kažem za sebe, ma šta sam trebao sam meni bar još 3 razreda da završim i onda bar mogu. U osnovu, da. Bar čistačice da budem, ja moram nešto ne znam šta. Ali eto, kad malo požuriš, ja sa 14. godine sam se udala, u 15. stigla već nata. I onda tako krene svake 2,5 godine, deca, ja sad mi deca preko glave. Što se kaže, ja sad hoću njih da obezbedim, ali sebe sam već potonula, što se kaže. Ali hvala Bogu, drago mi je da imam za koga, razumim. Da se ne mogu sama, naravno, bez produkcije ja nisam bila niko i ništa. A sada sam već neko i nešto, razumiješ, već sam bila pala, sam se malo ustala na gore, ali još ću ja da budem na gore. Hvala produkcije. Još ima tamo oko ljubomore. Ima, brate. A šta se dešava tamo u komšiluku, brate? Dakle, šta vam je bre, šta, koga to košaljete, samo ja sam Tanja, tu nema nijedna. Ne, kao baš je lepo, ali su brzi, pa hvala Bogu da su brzi, kad imaju vode, znaju za koga radi, neće da pljuje, neće ovako, neće da kaže da nije zahvalna i tako to. Znači, budeš zahvalna, budeš ono što jesi, nemoj ti ono, 2 mjeseca pričutiš, kad ono počela kuća kraj, već ti brbano pričaš. Šta je to? Već sramota to. Treba smo u početku da se ono ponašamo kao pristojni ljudi, što si kaže. Kao prirodno. Prirodno, ono, pokažeš se da si to ti i to je to. Sad, ne znam, imaš takav... Znači, počelo kleveći. Počelo je. Još sam čula u nasilju da sad žele ceo nasilj da se obezbedi kafe zale, da ima obezbedi kuće. A već se priča o tome. A bre, čula sam kao nešto Moniki hoće se pravi, pa ovi škurti, pa hoće ovi... Već se uveliča. Već se to, već krena, a meni je drago. Oni daju ovdje. Pazi, čekaj da mi upoznamo ljude sa ovom Esmeraldom i da ljudi znaju čemu se radi. Ali daš li ovdje Esma, da je zovete mi še... Esma? Da, Esma. Pa dobro, može Esma. Da ljudi znaju da će ona, mislim da će ova publika da odluči da li da se njoj radi taj projekat ili ne, ona će da je upozna kroz ovaj klip, ona će pričati o sebi, kakve probleme ima, šta je tu najviše muči, mislim već je počela da priča pomalo, ali dobro, vidi se pomak. Tako. Znači da ljudi znaju da će da ljudi ima da odluče da li će se njoj raditi projekat ili ne, znači ona je jedna od kandidata. Da će biti još jedan, ne verujem, može da se desi, ali ona je za sada kandidat. Tanja na preporuku u stvari, tako Tanja? Tako je. Kad završemo kod Tanja. Bilo mi je žao, stvarno, pošto imam decu i znam kako to ide. Doduše ona nema neki uslov, vidjet će te i kući.
uzme koritu, dovede, mala tresi dok je izvad iz korite, pa onda malo hladna sobica. I onda nije neki uslov, znam po sebi, imam ih četvoro male i tako da znam kako se zbori. Meni što se kaže, to mi je zalba da kažem da ljudi znaju, da nije mi drugarica, nije ovo, to mi je od bivšeg muža sestra, tako da... žela bi... Što? tako da bi želela i njoj, ako može. Pa vidjet ćemo što narod kaže, ja mislim da će glasiti za. Trebalo bi. Ali prvo kod tebe, završim kod tebe najozbiljniji projekat do sada koji imamo. Financije nisu baš kako treba za sada, ali trudimo se da izguramo. I izgurat ćemo sad vremenski, financijski, vidjet ćemo kako, šta može. Mi ćemo svakako da obiđemo. Da li imaš ti neko tamo da pohvališ tamo u tvom naselju, pošto vidim da već imaš dušmane? Pa za sad teško. I vidim kad smo radili gore ovom, završavali dalje projekat, ti si dolazila kod ove Adilje i... Bog čega si dolazila tamo u stvari? Ja kad sam bila zadnji put, mislim na zadnji put kad si malo snimao, bila je sama jako imala temperaturu, ja rekao gdje ću. Ajde, rekao, možda me zavole, možda me ono, gotivi. Kad mi ti reče, ona mene kao i ne prepozna, ja što se kaže pijemo, jedemo. Pa meni to ništa nije bilo jasno, ona kaže da te ne zna, vidim ti s njom piješ kafu. Pa da, i nije htjela to verovatno da kaže ispod kamere ili kamerama ili tako to. Bila da uzem sirup i rekao, baš moram idem da vidim šta ona to gumi, da nije nešto, a ja baš rekao, idem da vidim jer po pričini jednoj, ja stvarno sam poverila da nije sve tako kako ona kaže. Rekao, moram ja idem ino brani. Ja uvatila priliku i idem. Ja kad sam ušla unutra, stvarno, znači ja nemam komentar, ja ulazim unutra, ja hoću da se gremo, kakva vatra, nema ono toplo, ono lepo, ono sve lepo, ništa nije krivo, zamisli gdje si ti živjela 10 sat. Kupatilo. I kažem, si ti normalna? I ono, pođu da, ja ne razumijem je šiptarski, znači ne znam da pričam malo. Dobro. Kažem, možeš malo srpski, malo glasno, molim. Ja uzmem i ovako malo da je čujem, ono muti, kao, dođi liš ovdje, vidi ovdje. Rekao, slušaj, pre svega prvo treba da budemo zahvalni, jer nigdje nismo živjeli bolje, da bi ti sad birala, ne ovako, ne, nećeš Versace, nećeš Chanel, nećeš ovo ono. I nekao, da sam znala da će da bude ovako, ne bi se ni prijala. Molim te, rekao, daj bre, kaže prije. Vidi kao nisu stavili ni vrata, vidi ovdje ima ovo, ovdje. Rekao, slušaj, tvoj muž radi, 5000 mu je dnevnica. Aman s ženom, može da ti to sve sredi, bre. Uđeš na kupujem prodajem, imaš polovna vrata, možeš da ubaciš, bre. Pa ja kažem, živi bili pa vidjeli, ja... Sam unaprijed bila zahvalna kad je... Kad smo prvi dan došli. Prvi dan, ja kažem, Tanja, probudi se, molim te, to je meni bio san da imam lepo put. Ovako si se tresa. Tresam. I ja kažem, prosim, ja, Boga mi, osim, tresam se, kažem, evo je i sad. Ja kažem, ja svako ujutro, Boga mi, kunem ti se u svoju decu. Svako ujutro kad ustanem, ja uzem onaj moj bademantel i uđem i gledam. Bože, kažem, je li ovo tvoje? Samo i sebi kažem. Još ne veruješ. Ne verujem. I sad razmišljam gdje ću ostavim ovo, gdje ću ostavim ono. Aha, tu ćemo budu deca, čiviluk, morat ću kurta kupim jedan kad im čiviluk. Kad budu išli u školu, ne da mi baci onom u vam, nego samo tu i izaš tebi u školu. I svaki put razmišljam i sve žene me gledaju. Kaže, aj, si već odlučila kako ćeš tak. I ja ono, samo mrlim glavom, niste mi interesantni, ogovarate me. Ne želim. A znači, ogovaraju te? Da, bre. Svašta pričaju. Pa deca moje nisu mala. Anđelina, eto, vidiš ovaj. Ona već igra se, to i sve čuju kako šta pričaju. Pa kako ne? Jao, kaže, ali njima djeca, vjerovatno deci. Anđelina razume malo o šipu zato što ima drugarice, znat? I ovaj, kaže, bit će, kaže, Tanjina kuća najlepša od doma. Žene ovo i neće više doći kao što su nekad... Kod mene kako je bila 2 sata, 100 grama. Pa ja sam viđu kod tebe da pijem. 4. Sada neće da dođu, ja sam, ja oni predolazivali kod mene sve to. A sada nekako ni tačno osjetim da imam dušman oko sebe. Osjeća, znači ne da ti neko kaže. Ljubomora. Jednostavno osjeća, ljubomora, da. Kada ja kroz prozor, oni mene ne vide. Oni ovako. Ja im se napravim, nije ono kao osmeh. Lažni, ovdje rekao, joj Bože, kaže, nema veze. Podmukli. Ti baš tako. Da mogu, stopirali bi se. Sve, baš. A čekaj, ti si tako samo jedan put udavala? Jeste. To je samo zaliju, je tako? Da, samo zaliju. I inače sam se nije udala, pobjegla sam, tako reći. Da. A Esmeralda? Šta? Koliko si se put udavala? Jedan put. Isto? Da. Sigurno? Sigurno. Šta pitamo? Moraš se opustiš. I stalno kriješ fac. A dobro.
Nema veze neka pustinja. Ovo, kako se zove, a čekaj, jesi možda nekad negdje radila u nekoj firmi ili, pitanje za, za vas obe, u nekoj firmi ili ne znam, ne. U nekom restoranu ili ne bih kao? Ne, nisam radila, ja isto nisam. Ništa? Nisam, a zbog čega, mužovi ne daju, ne daju da radite ili šta? Ne, ovako da budu. Ili zbog djece, pošto djeca ne idu, možda su mala ne idu u obdanište ja ili šta već? Ja ću za sebe ovaj, dok sam ja živjela sa Alijom, ovaj, on je do duše isto ovako radio, donosio. I onda ja kad sam se malo rasturila s njim, tako reći sa komunikacijom da dođe, da idemo, i on se prestao. A nema kod ničeo djecu, a ovi četvori idu u školu, onda imam dvoje male. I onda nisam ni razmišljala tako nešto da radim, nego eto, radim dva sata, tri, onda se vratim. I Selma dođe sa mnom, uzimam dete sa mnom, idemo kod te gospodje, ima divne ljude. Samo kad imaš dobar jezik i dobar respekt prema njima, svi će da te vole. Cene, kad vidio da si poštena, kunem ti se u svoju djecu, čovjek ostane na 500 eura na 100. I ide, kaže Tanja, kaže imaš ovo, ovo. I to je me tih 500 eura samo je bilo problem. Da vidim, da ću ja uzeti, a ja ne, uzimam ih lijepo, stavim, sutra dan čovjek kaže svaka čast dobio 20 eura, kaže sve. I kažem, zašto pa nisam ja danas ništa radila? Kaže, samo za poštenje. Hvala vam puno. I ako dođem primjer ovdje da radim, ne želim da izgubim svoje povjerenje, želim da imam, stalno da radimo, da sarađujemo jednostavno. I tako da za sad to se nije žal, ako su drvo su. Hvala Bogu. Hvala Bogu, da. Što se tiče toga, ja nisam radila i niti bi volila zato što nema ko djecu da me čuva, iskreno. Pa ne možeš na sve sve, ni dok skuvaš, dok ne opereš, ispeglaš. Što se kaže baš tako, kad dođem sa posla, primjer kad to nešto završim, ja inače idem po kartu, sam to rekla, ovo, ja se toga ne stidim, što bi ja sad lagala, jer se time bavim, pa se bavim, ja da nemam moje kante, ja nemam šta da jedem. Ali ne kradeš. Ne kradem, to je meni poen, što se kaže, ja idem tu, uzimam, nađem neke lamine, neki bakar, uzimam i hleb, iskreno da budem, uzimam, podgrijem, napravim poparu, bilo šta kad nemam, i prođe, što se kaže, stomak nema ogledalo. A ti, iskreno, ti je muka više tako života? Muka. Najrealnije, znači, ako Bog zna, znate vi. Znate što je meni najviše? Kad me ljude, mame, od moje decine drugarice, gledaju mi, meni malo stik, kad idemo na roditeljski, onda, evo, to je ovo što smo mi djeli. Ja inače ovo, krnjača, ovča, tu idem ja po kante, ja ne mogu malo dalje, jer da mogu da se vratim. I onda kad je Anđelina sa mnom, ili onda mama kaže, nema sada tražiš, evo su mi drugarice. I to me malo boli. Boli me zato što neće oni meni da kažu to u ulici, nego će sutra dan da kažem moje deci. Vidla sam ti mamu tu i tu. Ali Bože moj, ja se ne stidim toga, to sam što sam. Idem, ali pomogli su mi te kante, baš sam pričala Duletu. Ja nađem sat, pa idem na pijac, ja ga prodam 300 eura od tog sata. I živjela sam celih mjesec dana, nisam ni mrnula iz kuće. Išla sam lepo, pa zaradila sam 22.000 i ostalo sam ostavila i super mi je. Svašta ljudi, to smo i mi vidjeli u našim emisijama, kantaroši, i mi smo prodavali isto te stare stvari na pijacu. Pijacu, jesi gledala te tri povijest? Da, biće još toga. I na pijacu isto radim, isto što kažeš, nađem neke stvari, ovo ono, 200, 300, 500, i to kad se sve skupi, bre. Ja nisam verovao. Skupi, može se lepo proda, može da sarađuješ, samo da hoćeš, posao ima gdje god želiš, samo da hoćeš da radiš. Smo 3-4 epizode. Vi smo dan skupljali i zaradili smo maltene za banu. Malo smo dodali. Odlično, super. A čekaj da čujemo isto malo nešto o Esmi, da se da priča ovaj. Ko tebi čuva decu kad ti izađeš kod Tanja po kantu, tako već? Moja majka čuva decu, ali i ona isto bolesna mnogo. A vidio sam ono kad je pozvao pre neki dan baš? Da. Ja kad izađem, ona je tu, ali nije baš ono jaka da čuva decu kao nekada što je bilo. No, znači, bukvalno si vezan, ne možeš da odeš nigde. Da, baš upravo to. Uff, pa ja te imaš neko, imate neko socijalno nešto u državi i to? Ne, samo ovaj pre dečji dodatak. I koliki ti je dečji za dvoje dece? 9.000. 9.000, šta je to poslušiš za 2-3 dana? Mam stoko ništa. Za dvoje? Za dvoje, da. A jesi dobila one pare kad se porodila prvi put i drugi put i to? Ne, pošto sam malo porodila u Nemačkoj. Posle sam neki stregla neke papire, trebao mi malo vremena. Moće li je prošlo to što se tu i dogodio dana? Prošao rok. I prošao rok i otišlo sve. Dok se mi prijavila ono ovo, trebalo mi dosta. A čekaj, kad te muž ostavio? Skoro ili ti njega? Ne, on se oženio, tako da se oženio pa sam ga je ostavila. Nisam budala što se kaže da sedim. A čekaj, ti si znači bila s njime, živjela si zajedno, onda on dobao još jednu ženu u kuću? Tako je. Neku mlađu ili? Pa ne znam, ja mislim da je neka
Mislim, bolja, što se kaže. Bolja? Kako misliš bolja? Starije, pa tebi je mlađa. Pa iskreno nisam je vidjela. Tako da ne zanima ništa. A to je skoro bilo, kada se desilo to? Pa ima, 5-6 mjeseci, možda jače. I onda si se vratila kod mame, mame i tate tu? Normalno, oni su mi hvatili tako sa decom. Šta da radi? Pa dolazi makar da pokuša da se vratiš nazad tamo ovamo. Ne, kako da dođe kada je čovjek oženjen. Ali da ne daje deci ništa? Ma ništa. Ni dina. To je sramota. Napraviš negdje deti i zaboraviš da ga imaš. Stvarno sramota. A jesi dugo bila s njima u braku? U zajednici? Ne, sećam se iskreno koliko. Na koliko ti djeci imaju godine? 3 godine? 4? Sina imam 3 godine, a čerkica ima 2 godine. Pa znači 3 godine od tvojih? Toliko. I vidno si razočarana? Kako? Jesi vidno razočarana? Jesi razočarala u njega? Tužna si. Povređena. Povređena. Pa kako nisam bila povređena, tako da... Nema veze što si daš. On zna bolje svoje. E bi se vratila nazad sada, primjer, ono tužen motel i to? Sigurno ne bi. Ne bi se vratila nikad. E si možda išla u neki socijalni rad, nešto, da primjer, ne znam, tražiš nešto da pitaš za neku pomoć ili šta već, pošto si samohrana majka i ne radiš nigde, imaš samo taj deči. Bi morao da daje. Da ga tužiš ili bilo šta? Ne, nisam bila da tužim nikoga, tako da ne želim više kontakt s tim da imam i to je to. A kakvi ti planovi imaš, pošto ti mlada, ti generalno mlada devojka, imaš koliko, 23 godine, da? 24. Pa da, generalno si mlada i sada, kakvi su tvoji planovi za, ne znam, neku budućnost tvoju? O čemu razmišljaš ti generalno? Slobodna priča, nemoj se stidiš, da? Stidi se, reci šta. Da ne znam, nađeš neki posao možda, da radiš. Normalno da hoću da radim. Ali mislim, sad ti opet si rekao da u dece ne možeš da radiš, ali da, primjer, da li ramiš o tome, da li bi možda volao da neki posao nađeš, da bi, ali, ne znam. Ali, ne mogu da bi čuva decu to. Pa to, ali primjer, u budućnosti, za 2-3 godine, kad oni budu malo bili veliki, stasali, da mogu da budu sami sa babom, da... Sad. Šta bi volala da radiš? Manikir. Manikir. Neće da ima manikir. Pa da i to, šta pravi? Ali nisam završila školu. Pa dobro, postoji praksa, šta na praksi? Postoji kurs. Kurs ili praksa, šta već? Moraš imati cilj neki. Ja bih volila da radim u kuhinji. E za baš, znači, ozbiljno ovo je. Imaš kuhinju taj ovdje. Ja kući, ja isto, mene mrzi, ne mrzi. Ja u 2, 3, 5, kako god deca tražu, ja ustanem i spremim. Ja sam u 25 do 12, čini mi se da je bilo prošle nedelje, uzmem razvučim kore. Domaći, ja napravim tu pito, ono. Ja bih radila u kuhinju, vjerujte. Da mogu da sam ono kao primjer, da nemam toliko djece, sad moje razmišljanje za budućnost. Ja bih volila da budemo kuharica. Ili bar par sati, da nisi cijela. Baš, 5-6 sati. Pa služaj, mogli bi da spremite nešto u našoj kuhinji, da skuvate nešto? To sam ja nemam više da kažem. Naravno, što da ne. Što ne, da li bi koleginica htjela da... Pa, da pomaš. Pa zna i ona bi volela. Ona bi volela. Umeš da kuje? Umeš da kuje? Umeš? Umem, ali ne znam baš ono, što se kaže... Profesionalno? Tako je. Znano, solidno puno. Šta umeš najbolje da spremiš? Pa ona. Ona? Ja. Pa iskreno, pasulj. Pa neki, kako se kaže, bre... Pomozi mi taj. Ona više, sad kad je u kući kod njih, ja vidim ona... Ono peče one šnicle, kada će oči uzme, pa ono pokrebelo meso, to tako, te stvari. A ti, Tanja, šta ti najbolje spremaš? Šta košure, znam, prepek, guloš, sarmu, punjene paprike, čorbice, ma šta god želite. Znači, nema šta, ne znam. A primjer, šta se ovdje pere, koji se sprema. Ali, vidiš, ja sam u svojih 7 godine počela da kuvam, pošto su me više ljudi na TikToku pitali jer su... Vidio da je kuvam dobro, sam ja i svoje hranu prošle TikTok postavila, sam me imala TikTok samo hranu što sam stavila. I onda evo da im sad pojasnim, od 7 godine kuvam, mama me naučila, znači, imam i ožici odavde kad me udarla sa klagijom. Ne tako, ovako, ne, ja 7 godine da li da učim knjigu, da li da učim kuvanje. Me ljudim hvala njoj da me učila, da sam postala sad žena, brate, da znam sama sebe, ne idem da kupim. Ja ne volim suvu hranu. To prvo da kažem, ne volim primjer da dam svoje djeci suvo nikako. Uvek volim supa, supa, uglavnom je kašika. I onda volim da kuvam i to mi je, ne znam, na prvo mjesto. Eto.
znam sve, sve šta god. Znači, jednom ćemo da planiramo. Ali šta ti je onako, koje jelo bi spremio onako sa merakom, da se svi najedu onako krvnički? Gulaš. Gulaš? Gulaš. E, to mi se sviđa. Znači, gulaš ga i sa dodatno pirem. Ovaj gulaš, mislim, znam sve, ali gulaš mi nekako leži, sa voljom ga pravim. Znači, imam taj imunitet da ga, da bude ono sočno, ja u gulaš ne stavim ni uopšte vode. Ja kad kažem nekome, Tanja, ne stavljam, ja ne stavljam. Ja uzimam, da, ako smo primjer nas više, onda više luka, ja stavim jedno 3-4 kg. Ali ti kad pođeš i kažeš da kod je ovo bilo voda, ja uopšte ne koristim vodu, samo ti znači. Upusti svoju. Tako je, svoj sok i tako. Dobro, šta ti pričaju i tvoji rođaci za ovo što u tebi što se radi, ovaj, da li ti neko nešto loše kaže za to, da li kao, pošto ti kao žena koja se snima, da li ima neke kritike? Da, u početku su moja familija, tako reći, sa strane malo daleko, ne baš rođeni, ovaj moj brat, mama, to ne, nego malo dalje, drugo, treće koleno, što se kaže, tanči kao, ovo ti trebalo, e, reko, ajde, kažem, gledaj sebe. To je prva jedna delika koju sam mi rekao, pa za nas glamiraš, pa ti imaš, ja nemam, ja moram da imam ko što imaš i ti. Tako da se ja ne stidim sramote raditi nešto drugo. A ovo je bre, hvala Bogu da je ovo pustio Bog, da ljudi pomažu jednom drugom bre, to je super. Ja ne znam šta je tu loše, to što jesi pokaži se. I to je to. Ne, znaš što ja, pazi, znaš što je problem je što se to mnogo epizoda snima, znaš, onda se tu dođe do nekog izražaja nečijeg karaktera i da se vidi kakav je u stvari čovjek, znaš. A većinom svi se predstave u početku da su med i mleko, onda na kraju vidiš da je ona obična jajara. Jest. Imao sam par situacija s ljudima gdje su stvarno ispali jajare, naprijed vidjela si koji na njih preključe, evo ti si svedok. Jest, vidjela sam preključe. Gospodin Ljari je prošao ni to da se javi. Jest. E tako bilo, jesi bila tu, vidjela si. Prisutna sam bila, vidjela sam i sramota, ja sam se svojom postidjela. Mogu mi se to na kameru zamisliti. Znači čovjek je prošao i nije htio da se javi nikom od nas. Da. E, on i njegova žena, ona, Adilja. Da, Adilja baš. Ovako je bomba postala. Pojela neki paradajz, verovatno ne znam. Ne možda je prepoznaš. Ovo ušlo skroz unutra, mislim, ko je ova? Kažem, pitam Nataliju, Natal, ko je ova? Ne znam ko je, i ona nešto, ne mogu džavi da je razumem. Ne pravim se ja da sam Jelena Karleuša, da znam dobro da pričam, ali bar malo, a vidi, za neke stvari ona trudi se da priča kad hoće da pljuje nekoga. Kad mi, mnogo mi je bilo teško i žao. Kad je rekla ima Boga gore, ja Bože, kažem, zemlju progutaj me da uđem. Zašto ima Boga gore? Pa vređa svih produkciju, vređa sve. Zato imala mozak i dobro je izgovorila. A za nešto ovo, to već počinje već mucanje. S ovom prilikom ne želim da te ogovaram, Adil, nego ti kažem samo realno kako je, šta je. Pa jesam, stvarno, stvarno gdje su živjeli ono ovo. Ja sam njega mnogo razočarao. Pazi, čovjek je prošao isto kod Toni, nije se javio nikom. Stvarno. Okrenuo glavu, vidio smo mi samo prošao. To je mene jako iznevjerovalo, brate, iskreno. Pa ne samo tebe, ceo tim, sve nas. A niko, mislim, mi od njega ništa nismo ni tražili nikada, ništa. Da. Ja mu nisam kao što njegova žena, tako kako ispalo je. Da je on bio tu, to ne bi se desilo. Da je sarađivo, da je radio s nama. Šta će, mi moramo da radimo, brate. Normalno. Mi snimamo pa snimamo. Normalno. Šta je, tu je. Normalno. Tako da, vidjet ćemo šta će se kod Tanje na kraju kod tebe desiti na projektu. Nadam se da nećemo ovaj... Nema šta, da živimo i istu situaciju. Znači, ja vam obećam, evo, još nismo baš stigli do pola, nismo stigli do pola. Nismo. Eto, ja kažem, evo, tu smo bili pa vidjeli. Ja ne želim vidjeti, nisu sam sad ovdje kod vas u emisiji, tako to, nego ne želim da prvo svoje obraz uzimam. To je prvo sebe. Da pogaziš. Da pogazim drugu produkciju koja mi je bila maltene više od oca, više od majke, više od svog života, što se kaže. Ne želim da gubim. Meni je sad rekla preključe, nakučen sam ja. Ja ništa nisam imala bolje da bi sad došli da kažem, e, ajde ovaj prozor ovdje ili, ajde malo vamo. Nemam čega da to kažem, kad nisam ništa bolje živel, čuti. To što ti se pravi, hvala previše, do Boga sam zahvalna. I to je to. Što bi sad ja rekla, ovako, onako, a doći neki čovjek, pa Tanči, pa gdje si ti živjela, bre, pa što ti ovo biraš? Ovo mi zatvori uči, šta imamo njemu na to? Ništa. Ne želim da to postanem tako. Ali vidim tamo i komiše su ove digle hajku na Ljalija, da svi govore da... Jeste, sad počne svi da ga mrze. Zato što je, mislim, ne njega baš direktno, ali njegu gospodju. Zato što je to sve ona izvela. I svi pričaju tamo sa svašta. Da, svašta.
ama svaki video na TikToku bi gdje ja vidim samo ona mi izlazi. Koliko ja sam postala popularna, svaka čast, aplauz, znači svaki ovo je duđe malo dosadno. Ja vidim, ja oduzem pojačam i oduzem, ne gledam i oduzem samo ovako i slušam šta priča. Da mogu da je bar malo razumem. Ali onaj klip za vaš pjen, baš ne. Ne usjetim više koji klipovi su izašli. Tako ga me pita neko, znaš onaj klip, znam, ma ne, pa ima ga. Pa da. I tako. Znači, da, samo je problem, ne možeš da radi zbog djece, to smo rekli. Da li si malo trema, stidljiva? Jest, malo. Si je sad malo bolje se opustila? Pa, kako je, femirski na femirski zagorski. Nemoj se stidljiva. A če, koliko ti imaš braće i sese, ali je ti brat tako? Tako je. Koliko vas ima? Četiri sestri i... Četiri braće. Ne, šest braća. Če vas deseto? Tako šest, pa lepo. A čekaj, gdje su ti ta braća? Samo Alija je tu, niko od braća nije tu. Pa oni su sve odvojeni. Niko ne živi s nama. Samo jedan mlađi brat. Znači ti mlađi brat, samo se ostavim tu. Ništa, mi ćemo ovo da, kad dođe do ovog videa, mi ćemo staviti na glasanje ovaj, da se ovaj Esmeraldi pomogne tamo na, kod nje na kući. Znači uglavnom tako treba ti ovaj, kako se zove, soba još jedna i da kažemo kupatilo. Da. To je najveći problem. A ko ti je radio te objekat? Besim. Besim, kada je to on zidao, skoro ili? Ima godinu dana, jel da? Ima. Godinu dana ima. Jer radio kako treba? Da, da. E, propušta je... Zadovoljni radovima. Normalno sam zadovoljna, super radovima. Pošto ljudi pljuju po njim, kažu kao da je krivo nešto. Ne, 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 dobro. Samo mogu da mu se potpljuju pod prozor i to je to, ništa, svaka čast čovjeku. Nešto mi je komšija pa sada ga branim ili ovo ono, da povučem stranog što radi kod mene. Nije to, nego baš sam bila prisutna, gledam čovjek kako radi, sve super. Ne samo ovo, nego svi ovi naši koji dolaze kod mene, vidim, super su. Ja ne znam sad šta oni mislim da ne mogu da. Očekuj baš. Ali dobro što. Tužna priča. Znači nigde ne curi. Ne. Problem je. Nije nikakav problem. Znači eto, čuli smo istinu. Znači treba soba, kupatilo, a kuhinju imate. Ima, kuhinja samo da se potkačimo. Čekaj, ti u stvari hoćeš tako da se odvojiš od tvoje, da imaš svoju sobu i da imaš kupatilo, da možete da svi koristite zajedno, a da ti imaš sa tvojom djecom da, posebno. Da, da. Posebno pa daj, pa to bi bilo super, kad bi to moglo da se izvede. Oni imaju dnevni boravak veliki, 5 za 5, oni svi tu jedu, piju. E već kad je glupo je malo noć kad dođe pa hoće malo da prilegne, a ipak ti dođe neko. I onda mora da se ustaneš, ta voda napraviš, da se probudiš, ipak imaš gosti, tako to. A i djeca da spavaju, znači galama, ne možeš sve u jednu sobu da staviš i djeca spavaš i da jedemo moj da sve. I da uče. I da uče, tako. Ne moguće misli. Tužna priča. A čekaj, ti kad si bila sa ovim tim dečkom u braku, jesi radila nešto, nisi, on je radio, ti si bila kući, tako? Tako je, on je radio, sam bila kući. A ti si pre išla po, kako ti kažeš, po kante, to ili, ili si počela sad kad si došla tu po školu? Ne, da, kad sam došla kod mojih, pa sam počela. Da idem po kante, što se kaže. Pa ideš svaki dan ili kako? Pa ne idem ba svaki dan, svaki treći dan možda. I šta, većinom se skuplja limenka? Pa da, tako nešto. Što se kaže Tanja, i bakar, i šta god. Ali stvarno, brate, gledam ove muškarce vaše, ne znam šta bi rekao iskreno, brate. Sve mogu da shvatim, ne kažem ja razumeš ovo, ili da su naši muškarci neki bajni to, ali opet ne mogu da verujem da razumeš, ima tu ljudi koji briga za tu decu, naprave toliko dece i to je onda naš kao, ma kaj, bit će sutra, bit će preko sutra, prođu godine, meseci, lete, brate, godišnja doba. Sve gori gore. Baš. Ne znam, ja to ne bih... On je super uradila što je sad na dvoje stavila tačno. Mogu ono još jedno, dvoje, troje da... Ono, što se kaže, super sad što je bar dvoje, može da ih... Ja bi mogla za jaje, vidiš, sedmova pa i mogu. Jer su mi veliki, ovi troje su mi veliki. Pomažu ti. Natalija pomaže, ali nisto. Ne mogu da se žalim, ako ima ovako privatna fizikalija, on ide. On ide, ako on ima 15 godina, on ide. I tako da meni nedelju dana, meni tih 24.000, meni mnogo značu. Evo ti mama, on mi daje 15-20 neki put pola, neki put njemu treba malo za stvari. Ali zadovoljna sam, ne mogu da kažem da je neki sebičan dečak, hoće sve za sebe, meni može tu bacati 2-3. Ne, čovjek mi daje, daje moj sin, znači. Kad vospitala si ga dobro. Da. I onda tako, lepo. Kad ono meni dajete par, da ja ne idem baš iskreno po kantom, to imam već kad imam,
To što imam, to ću da jedem, neću da tražim više. Jer taj ko traži više, izgubi sve. Ovako mi je bolje. I tako što se kaže. A ti pomože neko, ti je smjera da odvraći, tako? Ne. Niko? Niko mi ne pomože. Samo otac i majka tu što? Tako je, tako. Oni, samo oni, da. Oni su penzioneri ili? Moja majka je išla policije. Ona isto uzima ovaj jedan... Jednokratnu pomoć, što se kaže. Znači, ali se to radi privatno. To građam i doma. A ne znam ti ja čoveta, brate. Ne znam gdje ja mislim. Znaš ko je 100%? Pa kad bi pa, ubirao... Pa opiši malo da... Kako da opišiš? Pa opišiš mu lid... Ne vjerujem da ga znam, ja nisam, on ne dolazi ovdje, on ne pije tako, vjerovatno. Ne. Ne znam ga sigurno. Uglavnom, znači potrebna ti je pomoć, je tako? Tako je. Skupila si hrabrost, došla si ovdje da kažeš to što imaš. Da. Da si u problemu, što bi rekli. Tako je. Biće glasanje, treba pomoći po meni, volio bi da 110 kad završimo kotanje, ali publika će da odluči, tako? Na publici je sad, evo, pošto kažu publika se nikad ništa ne pita, mi smo doveli, evo, što kažu cara da duvara, pa neka oni glasaju, neka vide šta će, kako će, to se mene tiče, ja sam za, Miloš je za, ekipa je za, dobre. Vjerovatno će biti to za, ali jest. Opet, treba će nam mjesec dana dok on izađe. Da. Prih je toliko, možda i manje. Da. Pa ćemo vidjeti glasanje. Da. Ako tebe ćemo i dalje biti sa radovima. Moji ste gosti. Sad si Tanja pustila. Ali hoću da kažem i to, sjećaš se kad sam te ja sreo ispred laboratorije? Imeno mjesec i po dana dva? Ima. Tako bilo. Ja sam vodio klinica da vadim krv, da vade oni krv u stvari, što bili su prekleđeni i vi ste sedeli ti i Alija, pili ste kafu u parkiću. Da sam od lekara smo došli, da? Da, i sada se nadovežem do čega je to ima veze s ovim, što ljudi govore da je Besin tebe preporučio. A ja, evo sad opet kažem da je tada pred dva mjeseca kad sam ja tebe sreo, ja sam baš popričao s vama i sam znao da isto ovaj, mislim znao sam ja Aliju, znam ga površno ovako, znam da je dobar dečko ovako, okej, okay. Nije neki radnik, ajde da kažem ovako da je neki radnik i to. A znam da se da imate dosta deci i da vjerovatno tamo nije baš, a prolazio sam kad sam išao kod Alije više puta, vidim našu dvorištu, vidim da je situacija malo lošija. Da. Pa sam vas i pitao, tada biste rekli, ovo bilo bi super, ono ovo. Bilo mi je sramota da ti, dok sam izgovorila to da nam je potrebna pomoć, a i s neke strane rekao, nema toga ništa. On traži tako malo lude žene koje vole malo da kaže, pa kako da se ja sad tako ponašam kod tata? Vidjela si da ne moraš. Da, ali ne moram. Pa ja kažem, Natalija kaže, mama bili, ja gledam, nemoj da me lažeš, mama bili su. Ja uzmem decu, da su bili, jesu. Srce mi, ti sada sad, srce mi. I kaže, svima kaže, bili kakve zaradi, nekaj, bila sam jako sretna, ja sam i danas sretna, ja sam to rekla odmah u kamerama, svima. Da je to bio moj san. Da, rekla si to. To sam i to svima ću da kažem i to je tako je. Nego dugo je to je projekat kod Ljelje, baš smo se tu zadržali dosta. Yes. Pa ne znam koliko to. Pa nismo imali pomoć od njih, njih ima tu četvero muškaraca, yes. Niko nije prišao da pomogne, čak ni Ljelje koji je ovako evo sedeo, vidiš. Da, i jama se dugo kopala. Sve se radilo dugo, brate. Znači, da su oni makar prišli poslu, to bi se završilo još pre mjesec dana. Eto. Nego džabe. Kome da kažeš, ti neće da počiste ono dvorište, bre, ono katastrofa, bre, bilo, brate. Jeste. Preskaču, crepove, sve živo. Ne znam šta je to s njima, ne, nisu mi jasni uopšte ljudi, brate. Vidim da ovdje u kuhinju vama je svaka čas prečisto, super je, lepo je. Nemate žensku, vidim da nema tu žensku. Ne, svaki dan se menjamo. Znači, tu se radi, muškarci ste, jedan donese drvo, pere sudu i tako to. Može, kad se hoće, sve se može. E, onda kad dođe, budeš malo prljava, onda... Sedeš i prekrasiš šuki nogu. Za mene kažu da sam najprljaviji, da sam mrdim. Kupam se jednom godišnje, rekao sam im. Sve kad sam ugodio. Da, to nije laž. Jednom godišnje, dobro. Da im odgovorim kako njima odgovara. Pa dobro, da. Smrdim, ja reci. Ne. Strašno. Pa dobro, znači uglavnom rekli smo sve što smo imali, tako? Da. Hoćete da privodimo ovu emisiju u kraju? Može. Da naglasimo opet da bit će ovaj glasanje za gospođicu Esmu. Esmu. Pa da vidimo šta kaže narod. Tanči je već u pola projekta, da kažemo. Ide to kako treba. Ništa, hvala vam na gostovanju. Žoki, hvala ti kao voditelj. Prepoštam ti odljivo emisije, da ne zadržavamo mlade gospođice. Lajkujte, šerujte naš zale produkcija.com, da kažem.
ponovo izvini, pogubrkao sam, zbunio sam se, malo sam i ja ušao u priču. Žao mi, voleo bih da kažem da se počne objekat i kod njako Boga kad završimo kotanje. zalet.produkcija.com, znači imate naše majice, dukserice, imate klipove, imate share of live, ono kako ide ono, se zove, kad zadopisujemo sa njima. Chat. Više sam se zbunio, chat, znači nadam se da ćemo se vidjeti u 7. epizodi i u ostalim epizodima. Gledajte nas, pratite, pratite nas, lajkujte, šerujte, malo sam promukao, malo sam ja dobio tremu, izgledam prvi put. Sve najbolje. Vidimo se u sljedećim emisijama. Vidimo se, čao.